Još samo mesec dana ostalo je do donošenja konačne odluke o izboru srednje škole. Dok su neki osmaci još na početku školske godine znali da će školovanje nastaviti u gimnaziji, drugi su na manifestaciju Dan otvorenih vrata došli kako bi u razgovoru sa đacima i profesorima ove škole doneli konačnu odluku. Odlučila sam se da ću upisati gimnaziju društveni smer, tako da nadam se da ću da upadnem. Sviđa mi se, inače sam pre bila ovde pošto mi mama radila, ali inače super je. Nisam još ovaj, gledam da li ću ekonomsku ili ću u gimnaziju. Kroz mi je škola, razmišljam eto za prirodni smer, a za kad smo bili u ekonomskoj mislila sam da za odno turistički smer, ali nisam još sigurna. Biram oko dve želje, da li gimnaziju, da li ekonomsku školu, ali nije još tačno šta. Po gimnaziji je fantastično, meni se sviđa škola kao škola, kažu da su nastavnici dobri, ovde su nas dobro dočekali. Iako je subota, đacima i profesorima gimnazije danas je bio radni, ali ne nastavni dan. Đaci su učenje danas zamenili mnogo interesantnim aktivnostima, bili su vodiči budućim srednjoškolcima. Kako bi videli kako izgleda nastava u gimnaziji, profesori su im pripremili kratku prezentaciju svih predmeta. Gimnazije bi trebali da odaberu oni koji stvarno žele da idu u gimnaziju, jer gimnazija je, za razliku od stručnih škola, jedina opšteobrazovna škola i koja daje jednu jako dobru podlogu i osnovu za buduće školovanje, to je za fakultete. Gimnazija će u narednoj školskoj godini upisati 300 đaka u 10 odeljenja. Na srpskom nastavnom jeziku biće otvoreno 6 odeljenja društveno-jezičkog i prirodno-matematičkog smera, na mađarskom nastavnom jeziku 3 odeljenja, dok će kao i prethodnih godina i na hrvatskom nastavnom jeziku biti jedno odeljenje opšteg smera.